donesi još jednu spravu pa stavi na ovu. 134. Čekaj, da ja uđem ovdje prvo, jebem ti sunce. Boga mi. 3, 4, sad. Sto kila. Evo, ali nije uopšte laka sprava, mogu ti reći. Daj, našto teže. Kao da se malo čuje ta sajla. Da. Da ispriš dole skroz, da. Malo jej. Šta me čovjek tera da radim, bože ti saču. I veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi vlog. Evo, idem da menjam gume, da stavljam letni set. Ovo su dakle 17-ke, ide letni set 19-ke, ali ću morati još nešto dodati, to su ovi distanceri. Ok, stavili smo letni set, pa hajde da probam sad. Da vidimo da li ću osjetiti razliku, bit ću iskren. Da, čak i zvuk gume je drugačiji, veća površina. Živeo letni set. Evo, nisam stigao da nađem neko lepo mjesto da snimim auto sada sa ovim letnim setom. Prljave su pele, ali ajde čisto da vidite kako to izgleda. Znači, 19-ke su u pitanju i planiram uskoro promijeniti gume. Znači uzeti neke kvalitetnije, neke bolje, pošto su Riken, znači 235, 40 i 19. Također, bilo bi dobro jednog dana da ga možda malo spustim, ali svejedno je on nizak, tako da ne bi se puno igrao, možda jedino neke šteluviće da stavim i to je to. Znači auspuh je sređen, vratno ću farove promeniti, pošto su malo ispucali i to je to. Bitno je da nemam ulaganja, odkada sam ga kupio i da se super radi, da je siguran i to je najbitnije. I to je to što tiče uvodnog dela ovog vloga, jer ovaj vlog je namenjen treningu. Trening sa Vladom, Vladimir Bulatović, koji je najjači čovjek u Srbiji već 10 godina, kako u powerliftingu, tako i u strongmanu, a uskoro će se oprobati i u baranju ruku. Ja mislim da će sigurno samo biti jako dobar i uspešan. Mi smo se našli, videli, podružili, otišli našto da pojedemo i posle smo otišli na trening i u današnjem klipu ćete vidjeti kako smo on i ja maksirali nekoliko vežbi u teretani, da vidimo kako će teretana da izdrži kada dođe najjači čovjek i kada stavimo sve tegove koji su na tim spravama, da vidimo da li će uspjeti da podigne bar jednom na svakoj spravi. Testiramo maks na svim spravama, znači na svim spravama koje ovdje imamo u teretani ćemo da ubacimo na onoj posljednju rupicu i ja ću da pokušam da im da li ću moći da gurnem koji put, pa ćemo onda vidjeti da li će Vlada, pošto Vlada inače radi mrtvo dizanje, koliko ti mrtvo dizanje? Pa 370 trenutno. Čučanj? Čučanj 355. A bench press? 252, to su trenutni rekord. A šta misliš za ove fitness pravice, da li ćeš moći da na svaku od njih da maksiraš? Pa trebalo bi da mogu. Trebalo bi da mogu, vidit ćemo. A šta ako ispadne da sam na neki spravama jače tebe, pošto ipak ja treniram... Pa moraću da te častim onda. Može. Ti ćeš da biraš šta. Onda idem da jedemo. Ajde samo reci, gde mogu ljudi da te zaprate? Pa Instagram, to uglavnom koristim. Nemam ništa, ništa drugo nemam u društvu. Ne, samo Instagram. Važno, ništa. Vidimo se na prvoj spravi. Krećemo sa prvom spravom, to će biti veslanje na donjem koturu. I moram pred svega zahvalim mom prijatelju Aleksandru Romanu koji mi je pozajmio ove bubice. Nadam se super čujem, tako da mogu da odem na kraj teretana i da se čujem, tako da super. Ok, koju ćemo težinu staviti? Stavit ćemo 100 kila, znači to je prilike 3 četvrtine i to će biti prva serija. Ja ću pokušati da odradim 5 komada, pa će onda Vlada. Pa onda ćemo da vidimo kad stavimo ceo stack. Šta će da ispadne? Zna da sam radio leđe, zato je izabrao prvo da radim ovo. Ojoj, ovo je već teško. Ovo je 100 kila, 5 komada. Koliko treba da uradim? 5. 5. Ja mislim da bi moći sigurno, 3 sigurno ću moći. Pet. Šest, okej. Moram jedno više.
Može? Pust tak, može. Ajde. Donesi još jednu spravu pa stavi na ovu. 134. Malo je teže upalo, izgleda da niko nije ubacivao tu. Ovo će biti, samo da ne pukne biceps. Ovo ne pokušavajte kod kuće. Ovo je video je zabavnog karaktera. Ovo je ego lifting video. Jebo. Koliko treba, tri? Tri. Aj, ja. Nisam uspio da privučem. Uje. Čekaj. Je bilo teško? Ne. Koliko bi još mogao, a? Po nazivu nije teško uopšte. Ovo je 134, verujem 150, 160 sigurno. Moguće. Samo malo, kao da se malo čuje ta sajla. Da, da, da. Mislim, postoje mogućnost da stave tegovi tu neki, ali mislim da bi pukla sajla, pošto ti ne si... Ne bi da radim polu tu nazivu, nisam odavno radio, bolje da... Okej, okay. Ništa, idemo na sledeći prav. Prelazimo na vežbu broj 2, u pitanju su ramena, potisak za ramena. Okej, okay, idemo opet. Ovde ćemo da idemo 67 kila. Pa da probamo. Znači, pokušam 5 komada. Uj, evo ti mislim da će biti lakše. A pravi se sam. Aj, čudno spravo. Šta je ovo? Pa moraš malo i da kontroliš. Malo sam jak. Ajmo, Vlado, možeš ti to. 5 komada. Čekaj, da ja uđem ovde prvo, jebem ti sunce. Četiri. Pet. Ide lagano, a? Ma, ni nosti. Ti si dobar na potisku za ramena. Da. Tu imaš oko overhead press... 160, radio strikt. Strikt, znači da. To je bez... Bez nogu, da, da, da. Ajde, ništa, idemo full stack dole i ajde se častimo ovde i ovih 15. Tako da, blizu 100 kila. Sad kad me ovo udari, 3 komada. Ujebate! Izvinite, psovci. Tako je teško, ne? Aja, vidjet ćeš. Ja sam odradio 4. I ne bi mogao 5. Ajde, odglumi, vrate, da ti bar malo teže. Aj, naš teže. Ok, mislim da smo prešli igricu kada pitanje vas prava. Idemo sledeću spravu. Evo, došli smo do treće vežbe. Sad radimo potisak za grudi. Dakle, i ovde ćemo isto da maksiramo skroz, ali ajde prvo da stavimo 3/4. Znači, ovde ide do 100 kila. Znači, mi ćemo staviti 75. Lagano. Ha? Kako će tebi biti, da? Ajmo, Vlado, ako treba pomoć, ti vidiš. Čekaj, malo, ja mogu ovde da uđem. Lagan. Ovde full stack. Pa stavi onda sve. Znači, idemo skroz dole. Znači... 100 kila. Čak sam i ja 2,5. Možemo da radimo bench s jednom rukom. Bench s jednom rukom? Da. Ovdje isto 5. Je bi to moglo se pomeriti, ja gurnem to s jednom rukom sam. A? Da je nešto zbiljnije. Ja tebi pokazujem ove vežbe, pa posle ti mi pokažeš neku. Može, radimo bench s jednom rukom, samo ne znam da može ovde to da se namesti. Je li ima onako klupa da se pomera? Šta ima da kažeš za ovu spravicu? Pa ništa, zagrevanje lepo jedno. Ja sprave redko kad radim, sve uglavnom sa slobodnim teretom kod mene, ovaj, u privatnoj moj teretani improvizovanoj, nemam ni jednu spravu, nemam ništa ono. Samo slobodni teret, ali pazi, ovo je za rekreativce, da, za neko ko hoće ono da dođe malo da trenira. Da, da. Znači, zbog zdravlja i to, sasvim dobro. Ipak 100 kila nije malo. Mislim, da, da. Mislim, nije realnih, kilo, nego, da.
Ok, idemo nešto ozbiljnije, mislim da će biti malo izazovnije, to je lat mašina, jer tamo znam da može malo više da se stavi, ipak je teži tu pokret. Moguće, moguće, da. Tako da, ajmo na lat mašinu. I posle tučemo ovde. Ovde može 134 kile, znači stavit ćemo opet negde na 100 kila, da odradimo 5 komada. Znači, široki nadhvat i bez gurtni. Ovo će mene da lansira u nebo. A, u baš teško. Brate, ovo nećemo moći. Ovo nećemo moći. Čak i da ima, su noge dobro. Pet. Četiri. Pet. Moram samo malo ovo da dignem. Da se digne malo? A. Ovo moraš priznati da je malo teže. To ono što ja znam. Onako. Dolazimo do kilaže koju ja neću sigurno dići. Idemo dole još. Full stack odmah. Znači full stack. Stavljam i ovo. Znači ovde ima nešto 2,3. Šta je to? Pa ne znam, ovo isto neki 5 kila. Tako je blizu 150 kila ima. Ja nema šanse da pomerim. Pa odmori još malo. Boga mi. Šta me čovjek tera da radim, bože ti saču. Ajde, tri. Bravo. Bravo. To, bravo. Dosta. Je li pružio otpor? Pa, onako. Super. Kad sam digao ruke, nisam mogao da spustim lopatice dole. Pa vidi, ja imam oko 140 kila sad, a radim zgibove, ono, 15-16 komada sad, ono, bez problema. Tako da bi bilo glupo da ne mogu ovo da digam. Okej, ništa, idemo na sledeću vežbu. Evo, došli smo do poslednje vežbe, ne znam ni koja je, mislim da je šesta po redu. Jedna vežba za triceps i tu ne radi nijedan drugi mišić, tako da će biti malo teže, jer znam da je meni ova vežba teška i Vlada je rekao, ajde da radimo sale nešto malo jače. Tako da, prelazimo sad na ovu spravu. Ja sam stavio 130 libra od 190. To je 58,5. Da, 58,5, da. Pa dobro, nije toliko teško. Nikad nisam vidio uspravo. Četiri. Pet. Okej, okay, da. Da isprviš dole skroz, bar. Malo je. Sad ne znam, sednem. Spuštam skroz dole. Znači, na skroz dole, 85. I ovo okrećem još dodatnih 15 libra. Tako da će biti 90 nešto kila. Inače, dugo se dogovaram sa Vladom da snimim ovaj video i evo, ukazala se prilika da to i odradimo i planiram u budućnosti svašta nešto da snimimo, posebno kada je u pitanju obaranje ruku. To je nešto što me dugo vremena privlači, ali ništa ne znam vezano za to. I ako ovo preživimo, onda možemo na Vladin deo treninga. Uje, zapeklo. Ovo može za OnlyFans. Ovo je crnac varijanta. Je, ali nije uopšte laka sprava, mogu ti reći. Rekao si nešto teže. Ja nisam glumio, zaista je teško. Pa od svih ove onako. Da. Malo pružilo otpor. Da. To, odradili smo deo treninga, idemo sad malo da radimo bench press, tako da od sada pa nadalje ja slušam Vlada, ako se meni nešto desi, neka povreda, ti si kriv, može? Može, dobro. U narednom periodu možete očekivati malo one moje standardne klipove, recimo full day of eating, celodnevna ishrana i kreće prva epizoda Natural Limita, što će veoma uskoro biti, tako da evo čekam i to da snimim i eto, nadam se da uživate u ovom klipu, lupite neki like, ostavite komentar i vidimo se kasnije. Ajde. Ništa, ovo je 180 kila za grevanje. Ja ću ti reći, čekaj. 3, 4, sad. Opa! Je li ti ovo teško? Pa, nije, još uvek. 180. Inače, ja sam odustao od bench pressa, ipak ne mogu. Odradio sam sa 100 kila par ponavljanja i nisam ga radio godinu dana. Više volim sa bučicama da radim, tako da ću ja kasnije to nadomestiti sa bučicama.
a neću da usporavam Vladin trening, tako da pustim Umorio se da ne poslednje vežbe, ona za triceps. Da, da, pod utiskom sam, izgubio sam muškost. Sapakujemo 200 kila. Da. 200 kila bench i... Nisam ni planirao ovako rano da treniram, znaš, on došao sam zbog tebe da odradim te sprave, a... Da, da. Šta ide, ide, nemam pojma. Nisam trenirao ovako rano, pa sigurno jednu godinu dana. Uglavnom uveče kad rešiš obaveze oko... Pa, najbolje vreme mi je tu između 6 i 8. To mi je ono idealno. Ima više obroka, pre toga napunim se bolje, znaš, ovo kad sad je... Kad se klinci smire i sve. Pa, onda bi trenirao nikad. Ti inače kad radiš bench press, ti nemaš spotira, ti uvek sam skidaš sve. Uvek skidam sam, da, samo ova klupa mi je baš nezgodna. Ukon ti ovde, ovako da. Pa nezgodna, moj... jako mi je nisko, ne može više da se podigne, ali... Tako da ću ja da ti pomognem malo nema, i... Kako ti šipka? Malo je svitljiva i tanka. E, paz, ja sam se navikao, radio sam na svakojakim šipkama. Trenirao sam godinama na nekoj izlizani od pre 30 godina, tako da. Ovi tvoji snimci ili tvoji snimci što okačeš na YouTube, ono iz podruma. Teret je teret. Jedna sjelica. Ništa, ajmo. Ajde. 200. Isto priča. Okej. 3, 4, sad. Dobar. Izašla je. Jasno, ja. 220 po prvom ponavljanju. Aha. Znači još jedna ploča, znači pet ploče sa jedne strane, pet sa druge strane. Da. Znači može da ide jedno, može da ide i tri, ne znam. Baš, baš, baš. Ja ću raditi, ti prati samo. Samo gruvaj. Samo malo. Lavi. Ajmo zajedno. 3, 4, sad. Pobegao mi ovaj treći. Pobegao ti je, bukvalno ti je na stranu pobegao. Baš je bio eksplozivno, da. 2,5. Baš se savija šipka. A malo je nezgodno, ali nema veze. Ima taj moment kada se stopiraš, te gu idu dole, i onda možeš koristiti momentum kada krene na gore, a može kontra bude, pa bude teže. Nezgodno mi je malo, nisko mi je... Ja naviku sam sam da skidam, znaš. Da, da, da. I onda ti kad mi dodaješ, malo mi iznenadi teret na rukama. Jeste, jeste, jeste. Pa dobro, nema veze, što? 2,5. Bravo, bravo. To je to, ljudi. Hvala vam puno na gledanju, nadam se ste uživali u današnjem klipu. Lupite like, ostavite neki komentar, zapratite Vladu na Instagram, ostavit ću ovdje. Hvala ti Vlado što si došao. Hvala tebi što si me zvao. Biće opet prilike, tako da vidimo se u sljedećem klipu. Ćao. Pozdrav.